Ja mogu repliku da dobijem, ne mogu. Ne, bila je povreda poslanika, nemojte Možeš repliku, da imate vremena poslaničku grupu. Dobro, vezano za amandman, dakle. Mi iz Demokratske stranke smatramo da je jako važno, bez obzira na pokušaj zloupotrebe govornice od strane nekih prethodnika, da zajedničkim naporom i uticajem na ministra, koliko je god moguće od strane svih narodnih poslanika, napravimo jasnu razliku koja je u svačem interesu. Između ljudi koji treba da koriste beneficije prilikom legalizacije i onih koji su zaista objektivno to zloupotrebili u prethodnom periodu. I da na taj način, ne samo kako je govorio moj kolega, ispunimo zakon pravičnosti, to jest pravičnost kao princip, već i da u ovoj zemlji najzad pokušamo da uvedemo neki red. Dakle, da se prekine sa jednom po nama neprihvatljivom praksom, da ljudi koji se drže zakona ispunjavaju svoje obaveze, onda zbog toga ispaštaju. Amandman Demokratske stranke omogućava bar donekle ispunjavanje tog principa. Ono što je sigurno da i zakon i pravda moraju da se sprovode neselektivno. Ja znam da to mnogim u ovoj sali nije jasno, ali je činjenica da takve stvari se sada u Srbiji ne rade. I vi, ministre Iliću, sada imate šansu, po novom jednom malom primeru, da dozvolite ljudima koji su objektivno lošeg imovinskog stanja, koji su pravili objekte iz zaista egzistencijalnog razloga, da napravite razliku između njih i ljudi koji su pravili objekte iz nekih drugih razloga. Postoje brojni razlozi. Mahom se tiču lukrativnih delatnosti i pribavljanja bespravne imovinske koristi. Taj sistem i taj manir je prisutan među građanima Srbije, bez podele na stranke. Ako mi to u ovoj skupštini ne možemo da vidimo, bez da po hiljaditi put skliznemo sa novim avionom ili bez njega u provaliju besmisla koja se izručuje na srpski parlament i našu javnost od strane vladajuće stranke, onda mislim da ne zaslužujemo apsolutno, to jest vi ne zaslužujete da pogledate građanima u oči. Ako niste u stanju da napravite jasnu distinkciju i razliku između nekoga ko nema elementarne uslove za život i nekoga ko je napravio tržni centar, ma kako da se zove? Gospodine Stefanoviću, ja moram zaista da vas upozorim da treba govoriti o temi dnevnog reda. Dobro, izvinjam se, ali mislim da je apsolutno u slovu amandmana. E sad, možda je moje izlaganje malo šire, pa zbog toga. Dakle, ja mislim da je jako važno da svi u ovoj sali razumemo da su propusti činjeni, da ovaj amandman u jednom malom obimu dozvoljava da se neke nepravde isprave, da se uvede princip odgovornosti, da ovaj amandman dozvoljava da se najzad napravi ta linija između onih koji su kršili zakon, došli do bogatstva i sad će se jednako priključiti na vodu i struju, kao i oni koji su ne samo proterani sa svojih domova, već i ljudi koji objektivno godinama nisu mogli da naprave krov nad glavom. Vi imate sada, ministre, tu šansu da to uradite. I sada Srbija koja ovo gleda treba da očekuje od vas pozitivan odgovor i da prihvatite amandman Demokratske stranke. Stoti put tražimo slične stvari i uvek nas odbijate. Nadam se da vi, iako bi to bilo veliko iznenađenje, nećete biti onaj koji će odbiti ovakav vrlo konstruktivan amandman. Hvala.